Ja sam rekao sestri malo pre, veoma važne golove dale su Tančićke, mada je jako bitno, naravno, cela ekipa je odigrala dobro onda kada je bilo važno. Nepoznat protivnik, da. Imali smo prilike samo da ih gledamo na snimku utakmice protiv Zrenjanina prvo kolo, pa međutim to je prvo kolo, nismo znali šta da očekujemo. Nije bila utakmica laka, bilo je neizvesno bukvalno sve do samog kraja. Ne znam, možda je na kraju agresivnost presudila. Mašili smo sa 6 metra, ali rezultat ide u našu korist, pišu se 2 boda. U subotu idemo, u nedelju u stvari, u 4 sata gostujemo ekipi Požarevca, takođe još jedan nepoznat protivnik. Nadamo se pobedi. Ja, sve je bilo u seriji, dosta naporno. Sreda, subota, sreda, nedelja, sve je to trebalo izdržati, a nova liga. Stiže nas umor, tako je, naporno mora da se trenira, nema odmora. Kasnimo 2 kola, nadamo se da ćemo polako da se uigramo, da će sve lakše i lakše da bude. Ne znamo kakvi nas protivnici očekuju, ali mi se nadamo dobro igri i to je jedino što možemo da obećamo. U sve to i fakultet, je li tako? Naravno, od sledeće nedelje počinje i Saška ide i Simona i ja idemo, ostale ima koje rade. Daćemo sve od sebe. Ljubav pre svega. Naravno, ljubav i srce na terenu. Bravo, čestitam. Hvala.